Veliki pozdrav, pitanje za doktora, koliko je brza hrana štetna? Zavisi koja je brza hrana, ima zdrava brza hrana i nezdrava. Imaš u Beogradu u ulici Calice Mirlice iznad Zelenog venca jedan mali restoran, zove se Tel Aviv Hummus House. Tu imaš i kiosk i kao trpezariju gde se jede. Tu imaš brzu hranu, falafel, to su ćufte od leblebija, humus, tahini, salata, to je zdrava brza hrana. Znači, postoji zdrava i nezdrava brza hrana. Nezdrava su ove pljeskavice, leševi bolesnih mrtvih životinja, to je nezdrava, a postoji zdrava brza hrana, iako je ona teže da se nađe. Iako ti možeš u svim tim hamburgerijama da uzmeš lepinju, da ti namaže pavlaku i salatu, bez mesa. I to nije nešto nezdravo. Mislim, nema neku veliku hranjivu vrednost, jer su te vekne od belog brašna, nemaju veliku hranjivu vrednost, imaju samo 7% hranjivih sastojaka. Ali, ovako, za prvu ruku može da prođe.